Mi smo se već zapričale, jer kad su tri žene u studiju, onda naravno priča kreni i pre nego što se kamere uključe. Danas su kod nas u gostima Aleksandra Pavlović, predsjednica književnog kluba Velimir Rajić iz Aleksinca i naša Nišlijka Biljana Stanojević, književnica, pesnikinja, radoviđan gost na televiziji Zona Plus, i pričamo o tome da spremate koloniju u Lipovcu. Aleksandra, pričali smo malo pre o književnoj koloniji u Sićevu koja se dešava ovde kod nas 27. put, ali je kolonija u Lipovcu nešto što teži i svake godine je sve veće i prerašta u jednu lepu manifestaciju. Pre svega, dobro jutro. Dobro jutro. Književni klub Velimir Rajić zaista ima dugu tradiciju književnog rada, rada u kulturi. Uopšte, mi postojimo od 54. godine i zvanično smo najstarije udruženje tog tipa na jugu Srbije, udruženje koje je prvo registrovano. Ideja u koloniji se rodila pre 6 godina, sasvim spontano, sa željom da nekako ujedinimo umetnike, i naravno nikako nismo želeli da to bude bilo kakav pandan koloniji u Sićevu, jer potpuno je drugačiji sistem i rada i programa u Lipovcu. Lipovac je mesto koje zaista ima posebnu atmosferu, koje je pruža mnogo mogućnosti. Vi ste iz Lipovca, zato tako govorim. Ne, ja sam iz Niša, što je potpuno neverovatno, ali kažem, eto, Dimljana će najbolje da posvedoči kako to izgleda kada odemo. I ovo je 6. godina kako radimo. Inače, ova kolonija se razlikuje po tome što ona nije samo književna, nego je umetnička. Naravno, pre svega su književnici, ali imamo i ljude koji se bave duborezom umetničkim, imamo kaligrafe, slikare, vajare, umetničke fotografe, tako da sve u svemu stvorimo jedan mali, drugačiji umetnički svet. I ono što je takođe razlikovno od drugih kolonija jeste upravo sistem rada. Svake godine imamo određenu temu kojom se bavimo i imamo klasičan tip seminarskog, radioničarskog rada kroz igru, kroz druženje. Neke radionice su individualne, neke u paru, neke grupne. Eto, stvaramo neke, kažem, nove umetničke svetove. Kakvi su nam, Biljana, ti novi umetnički svetovi? Koliko možemo? Fenomenalni. Ovo što radi Aleksinački književni klub Velimir Rajić u Lipovcu, mada su oni fenomenalni inače, kod njih se najčešće dešavaju neka književna dešavanja ima. Vredni su, hoćete to da nam kažete? Jesu vredni, međutim, to nije zaludan trud. Oni tako lepo organizuju to. To je toliko lepo druženje i jedna pozitivna energija, a inače sam Lipovac ima neku dušu, nešto što jednostavno je prelepo, zaista. Evo, ja idem drugi put za redom, tako da kakve, bilo mi je čast što sam pozvana. Šta se sve planira u okviru tih dana? Kako će biti sve organizovano? Jer imate neki plan i program, verujem da da. Da, pa evo, plan i program je malo obimniji za ovu godinu. Bavimo se hronotopom kao umetničkom vizijom oblikovanja. Počinjemo u petak 22. popodne, tada se upoznajemo, smještamo se u ustanovi za odmor i rekreaciju dece u Lipovcu i uveče imamo predstavljanje Neko mesto, neko vreme, gde će autori da predstave svoj dotadašnji rad, da se upoznaju i druže. Subota 23. je potpuno radna. Najprej imamo prvu radionicu koja se odnosi na, hajde da kažemo, ono što je mesto u književnosti, i to ona se zove Put oko sveta. Zatim se bavimo idealnim mestima u prostorima umetnosti i popodne imamo obilazak manastira Svetog Stefana u Lipovcu, zatim opet grupnu individualnu radionicu. Nedeljom obično šetamo do sela ili imamo uspon do krsta i naravno dodelu sertifikata i diploma, tako da svi koji prođu taj program, eto, nekako zvaničimo to da su bili na koloniji. Šta nam, Biljana, donesu te kolonije? Spominjali smo ovo u Sićevu, spominjete vi u Lipovcu da se dešavaju divne stvari i evo vi odlazite drugi put. Šta posle kolonije? Da li se bolje stvara? Da li vam upravo ta druženja koja su divna, sami kažete,
izazovu te neke nove emocije posle kojih odmah sednete za sto i nastavite da pišete. Pišete. Šta rade te kolonije? Svaka kolonija ima svoju priču. Svoju dušu. Pošto sam bila učesnik i u Sićevu, mogu da napravim paralelu. U svakom slučaju te kolonije treba da postoje i treba da ih je više. Sad stvari mogućnosti, uslova u kojima živimo, vremena. A mogućnosti znamo kakve su nam. Upravo to. Međutim, mnogo toga zavisi i od samih učesnika. A naravno, organizator je taj koji kreira priču. Šta ćemo, kako ćemo. Ali nakon toga ste vi prosvećeniji. Kad kažem prosvećeniji, ništa niko nije pismeniji, ali ste motivisani. Neko vas je ispoštovao, pružio priliku da pokažete šta znate. Naravno, svi imaju volju da pokažu šta znaju, jer je takvo okruženje, upućeni smo jedni na druge. A sve kroz igru. Svaki posao je kroz igru, tako da sve te radionice su, ma jedva ih čekamo. I nakon toga, naravno, da nema stajanja. Kaže, daj da piše, možda opet bude do godine. Mislim, zašto ne? Moram da vas pitam, u posljednjih godina živimo kako živimo, mnogi jesu nezadovoljni, pričaju o tome da su imale plate, da nisu zadovoljni poslom, negde imamo tu neku sliku, da nam nije baš sve najbolje, neki bi preko granice. Da li se to osjeća u vašem radu? Mislim na rad književnika, znamo da knjige bi možda trebalo i više da koštaju, ne mogu da koštaju onoliko koliko vrede, jer je platežna moć takva naravno kakva jeste. Da li se to osjeća u stvaranju? Da li se to osjeća preko broja knjiga koje se izdaju? Čuli smo od Dejana Stojiljkovića pre dva dana tu u našem jutarnjem programu da nikako ne važi ono da se u Srbiji ne čita, jer upravo klub čitalaca jedne izdavačke kuće broji nekih pola miliona. Tako je. E sad, kakvi smo mi sa podacima? Pričamo da ipak postoje ljudi koji čitaju i da volimo da čitamo, ovo nemamo dovoljno para da sve to pritisnuti problemima. Da li umetnici, odnosno književnici, stvaraju onako kako su stvarali ranije ili se osjeća ta kriza nekako i u stvaralaštvu? Vrlo je kompleksno to što pitate. Radi se o sledećem. Dejan je u pravu. Ljudi čitaju. Ljudi puno čitaju. E sad, što nisu u prilici da kupe knjigu, ne znači i da nisu pročitali. Pozajmit ćete od ovo, radimo razmenu dobara. Mislim, ja sam jednu knjigu obećala kolegama tu. Ja čitam prva, onda ćeš ti drugi. Napravili smo čitav spise kako će naravno, knjigu zaprošeti. Naravno, i apsolutno. Isto kao što je pogrešna priča da ne pišu mladi. Još kako pišu. Ja radim sa njima. I još kako pišu. To su divni radovi. Za sad samo radovi, ne dela. Međutim, to težnje kao odlasku inostranstva, pa mislim da je najmanje ima kod pisaca. Kako ću ja da odem u Azerbejdžan kad ne znam njihov jezik, recimo. Ipak je ovde moja teritorija, ovde se razumemo, a još ako pišem onim normalnim jezikom, još kako ću biti razumeta. Međutim, paralelno s tome, zato sam i rekla da je kompleksno, mnogo se pojavilo onih koji misle da pišu. Zato vas i pitam, da li imamo tu krizu? To nije kriza stvarala što to je najezda. E sad, treba to podvojiti šta i kako. Nekada se znalo. Sada već svi pišemo i svi smo pod istom kapom. A kako će to da se podeli? Da li će građanstvo samo da oseti šta je kvalitetno, šta nije i da će ona najkvalitetnija dela sama da ispevaju? U načelu je tako. Moja drugarica Violeta Jović je to jednom prilikom lepo rekla, normalno, nije izmislila vruću vodu, ali je rekla. Vreme je najbolji pokazatelj kvaliteta. E sad, bez obzira na to, ne mogu ja da čekam 50 godina pa da im dal valjam. Nemamo vremena za čekanje. Upravo tako. A slažem se da će vreme pokazati nakon nas. Međutim, ja bih volila da neko sada dođe i meni kaže ti ne umeš da pišeš ili ti umeš da pišeš. I jedno i drugo je jednako značajno. Tako da, ipak se vidi kvalitet. Neki to umišljeno misle da jesu, jako lajavi krelac, uvek kažem onako kako jeste, a opet oni drugi, čak i ne moraju da kažu da jesu, razgrabe se. I vi to vidite. Tako da nije to tako veliki problem. Knjiga ima, kao što ga mi novinari predstavljamo.
Ne vi, vi ste samo upućeni da prenesete ono što drugi pričaju. Samo glasno govorimo ono što drugi pričaju. Oni koji ne čitaju, mnogo više pričaju da se ne čita od onih koji čitaju. Jer onaj ko čita nema vremena za priču. Tako da... Kako ste nam ovo sada lepo objasnili. I za sam kraj ovog našeg jutarnjeg druženja, Aleksandra, hoću da vas pitam koliko mladih ljudi očekujete na koloniji. Eto, čuli smo Miljanu koja kaže puno mladih ljudi piše. E sad, te kolonije jesu mesto gde treba da se sretnu i oni stari i iskusni, ali i oni mlađi koji bi da malo ukradu zanat, ako je to uopšte zanat. Tako je, pa eto, sticam okolnosti, ja sam prosvetni radnik, radim u tehničkoj školi Prote Stevan Dimitrijević u Aleksincu. Vi radite trijažu još u školi. I onda to, eto, apropo te priče, upravo da li mladi pišu i čitaju. Nažalost, mi smo nekako u prilici da ih upućujemo, samo je bitna motivacija. Ja inače pri klubu vodim radionicu kreativnog pisanja, alhemiju reči, za srednjoškolce i studente. Koleginica Maja Radoman Cvetićanin je osmislila radionicu osnova pisanja za osnovnoškolce koju sada vodi Svetlana Biorac-Matić. I upravo taj naraštaj su nama gosti na koloniji i upravo oni dolaze i njima je velika čast i zadovoljstvo kada rade sa odraslim umetnicima. A naravno i sastav kolonije, evo Bilja će posvjedočiti da je to potpuno raznovrsno što se godina tiče i nekako bez obzira što postoji zaista veliki raspon u godinama, umetničke duše se uvek lepo slože. To jeste poziv za druženje. Tako. Da se umetničke duše uvek slože. Hvala vam što ste ovog jutra bile naše gošće. Pratit ćemo što se dešava. Biljana, biće nam drago. Ja ću... Očekujemo od vas vesti, zato i gledamo vas i pozivam vas. Nakon kolonije da... Da nam kažete kako je bilo. Slike, da kažemo kako je bilo, da prenesemo ko se tu istakao. Jer ja sam uvek za tu varijantu da najbolje treba istaći. Da vidim ko će biti najbolji. A vi ćete nam javiti i družit ćemo se. Naravno, hvala vam na ukazanom vremenu. Hvala vama što ste bili tu i što ste prijatelji televizije Zona Plus. Hvala vama što ste pratili i ovo današnje druženje u okviru jutarnjeg programa od ponedeljka. Očekujemo kolega Žiku da nam se pridruži. On je malo odmarao. Red je bilo sada da malo radi od ponedeljka od 8 sati, odnosno od 7 sati kada počinje naš jutarnji program. Budite obavezno uz kanal televizije Zona Plus, a i ostanite u nastavku programa, slede neke reprize, vesti su od 16 sati i najbolje je mesto za informisanje svakako kanal televizije Zona Plus. Doviđenja.